jedan lep koncert večeras ovde u Parku Sinagoge. To je na repertuaru filmska muzika. Biće stvarno lepih numera, ono iz najpoznatijih filmova, teme koje su obeležile, da kažem, jednu generaciju ljubitelja dobrog filma i kvalitetne umetnosti. Imaćemo dobrih solista, kako instrumentalnih, tako imamo jednog jako dobrog vokalnog solista, Matiju Zanatu, koji stvari poreklom Italijan, tako da ćemo čuti u originalnoj izvedbi italijanske pesme, kao, na primer, kao što je La Vita Bella, tako, ili imamo tu Nino Rota, Morricone, to su baš italijanski kompozitori i mislim da ovo sve što vidimo iza sebe pokazuje koliko je Subotici potrebno dobro kvalitetna muzika, a to će večeras dobiti.